Zdravo, kornjače. Sekač! Drago mi da ste došle, kornjače. Predajte se odmah ili ću vas sve pretvoriti u najsitniji prah. Samo da znate da je ovo mnogo ružno da nekome uradite na rođendan. Tvoj rođendan? Uživaj onda, verovatno ih više nećeš ni slaviti. Grešiš, drugar. Pomogni, idiote. Vidi gazda, pa to je ona kornjača Leonardo. To već znam, idioti. Došlo je vreme da umreš. A sad da vidimo kakvi su borci te kornjače. Kornjače se bore pošteno. Da, ali ja se bijem prljavo. Sad, Leonardo! Probaj malo moj mač. Ovo je provod! Gotov si, kornjačo. Ajdemo, propustit ćemo najbolje. Proklinjaćeš ovaj dan, gnjido! Posljednji put mi kvariš planove, kornjača. Ani malo, limena tikvo. Pazi iza tebe, Rafaelo! Mani me se! Mani me se! Smiri se, Donatello, ja ću da sredim ovog našu. Wow! Ovo drugače boje. Havapunga! Jo, ništa gore nisam video. Učinite nešto, inače ćemo biti pokojne, kornjače. Ne volim što ovo kažem, ali u nevoljama smo do guše. Nađimo drugo rješenje. Ojoj, ovo baš ne valja. Loše nam se piše. Ali je zato uzbudljivo. Ajde, dosta priče. Vreme za akciju. Kornjače, za mnom! Moramo ga zaustaviti. Bez obzira na sve, mi smo jedina nada za ovu planetu. Napred, kornjače! Tako da bude, borit ćemo se hrabro do kraja, kao što priliči ninja kornjačama. Ja bih radije da mogu da smažim jednu picu do kraja. Ajde. Slovio, klopnjačo! Ova igra predugo traje, pobjeda je moja. Imam ideju. Michelangelo i ja ćemo mu odraćiti pažnju, a ti i Donatello ga zaskočite s leđa. Opet sam pogrešio. Michelangelo, šta to radiš? Sad ću nešto da pokušam. Proklete kornjače. Naplatit ću im ovo. Upavci jedni mutantski, trebalo bi da vas... Pa tako ti i treba kad se petljaš sa nama. Aha, mi smo zeleni, čuveni, prepredani. I baš smo majstori. Odlično obavljen posao. A nije bilo baš tako lako. Mislim da smo definitivno sredili sekača. Ako je, a to ne znači da nećemo i dalje da budemo oprezni, iako ga nema. Slažem se, ninje su spremni u svako doba. Naravno, i ninja ponekad zasluže nagradu. Da ti je na mestu, momak.
neću. Propustili smo najbolji deo. Šteta, neće biti reprize.